suđenje neko ili da sam. Evo. Šta očekujete od današnjeg suđenja? Pa, danas bi trebalo se nastaviti sa slušanjem maloletnog ubice. On je doveden nešto pre 9 u sud. Mi očekujemo da imamo priliku da nastavimo sa postavljanjem pitanja, da vidimo, da probamo da razumemo kako je došlo do 3. maja, da razmotrimo teme, koje su to bile pobude, šta je time želeo se postigne i nadam se još dodatno utvrdimo poziciju za utvrđenje odgovornosti onih zašto se to desilo. A na osnovu onog što ste čuli, normalno nećete nam iznositi detalje, na osnovu što je rekao maloletni ubica, da li ste na dobrom putu ka osuđujućoj presudi za roditelje? Ja verujem da idem u tom pravcu. Iskaz njegov nije presudan u tom smislu, ali smatram da jeste značajan, tako da nadam se da ćemo i danas dobiti još dodatnog materijala koji će još utvrditi našu poziciju. Znamo da je suđenje zatvoreno za javnost i svi smo svesni toga, ali ipak cure neke informacije. Šta se dešava što se tiče toga javnosti i ipak izuzetno zainteresovano? Ja razumem da postoji opravdan interes javnosti i znate sami da sam ja od prvog dana negde zagovarao tezu da suđenje treba da bude otvoreno za javnost, ali s obzirom da nije i s obzirom da postoji sudska odluka o isključenju, ja smatram da svako curenje informacije u javnost mora da bude ispitano i nadam se sankcionisano, zato što u suštini dovodi do jednog okruženja gde mi kao advokati ne možemo da komentarišemo naslove na portalima i u novinama, ne možemo da govorimo o detaljima iz sudnice koji razni detalji ovakve ili onakve završavaju u javnom prostoru. To sve na neki način otežava i naš rad, ali ajde to na stranu, problem je tome što dodatno, po mom mišljenju, traumatizuje žrtve i mislim da to nekako mora da se zaustavi. Nadam se da će tužilaštvo imati uspeh.